prodala i misli na deke i misli na kruh što bi s novcima kupila, reče joj što bi s novcima tad kupila. Tek sutra na sirote misli ću ja, tek sutra, al danas još ne, jer pasa bi svoga sada ribala, rađe nego siromašne, rekla je, rađe nego sve siromašne. Tad Isus nam reče za Marijin dar, ona dobro je učinila, jer siroti svata su tu lajane, za moj ukop me spremila, reče on, za moj ukop me pripremila. Dobro je učinila, i gdje god da dođe glas evanđelja, neće ostat bez spomena, reče on, neće ostati bez spomena.